Дай, Габриэль! Дай, ты, Габриэль! Давайте, Габриэль! Рука! Иди, братанечек! Иди, братанечек, кура всего с него. Вася, чудо, будешь верен? Шири, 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 самали! Пробивай, мали! Прави то! Блок само, блок! Затвори га, Неманя! Браво, бре, мали, бре! Dok je prima, ajmo izađi jedan! Znaš ti kad... Opsa ne reći se, ti se opučku, gledaj kod... Ujebe! Bravo, žej! Gazi mali, gazi mali! Gazi ga jedan, ja. Bravo, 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 bravo. Daj nešto raditi, čovječ. Dobre, bravo, Taniću, bravo, naša je. Čvršće na loptu! Gdje vam prati, bre? Tako je, stavljaj! Kako možda digneš kad nije taj igrač u osu? Znači... Prešimo. Ajmo još jedan, pratimo, pratimo, šetamo, ajmo po loptu mi, ej. Ajmo mi po loptu. Noz. A mi su bajski tražili, sam se grao tek. Bravo, druga! Evo ga Željko, bre, Željko. Mio, druga! Željku, brate, sada je dao. Bravo. Ofsici, ofsici, kiki! Ne priče ništa ko sam, ko nije. Nijedan mu nije dobar. Nije, figurni lop. Idi, ajmo, ajmo! Željku može, Željku! Više ono ga, mi imamo da svako. Pokaži mu da... Leđa! Hey!
Kao da smo pali sa snagu, da je toliko jedno. Giga koz, gde se nalazi sad? Miri loptu dole! Željko, sam, brate, sam! Probaj, mali! Odlično, završen, ali idi! Probaj! Ništa je bendio, imate! Dobre, Kiki! Jao, Viđo, majko moja! Ne žurite, polako samo. Pas igra, pas ima. Ajmo, otvori neko, pas ima. Uđi sad, uđi, Tanić ostaje. Tanić ostaje i koc. Lako je. Probijaj. Probijaj. Go. Evo ga. Probijaj ga, koc. Zađi koc, zađi koc! Dobre, Kiki, dobre, ajde! Dobre, dobre, dobre ideja, zatvorite! Ajde, moja se vlazi tu, bre! Savi je! Aj, bre, Kiki! Jemu, da lomi, ja zavljamo se! Ništa. Sreća! Bravo! Bravo! Upako jedan igraš kroz dva čoveka, odigraš, siđi tamo, izvadiš loptu pa ide kružno. Nisam vidio čoveka. Ej! Evo te, smije da svi neka njima nije svi. Bravo, bravo, znači prologe, vidi se to. Pa daj! Ti si! Nije, bok šta muži ovako. Bravo. Ajde! Evo ga. Ovo mi to! Bravo mi to! Sjajan pas! Ja mislim da ovo je tava. Šut! Zatvori! Evo ga, evo. Bravo, Dejan. Ej! Tako je! Koji duši ljepa ti daj, gada rešimo. Rešavamo takvi su sad. Tako je!